skupini prelepih srpskih planina, jedna se posebno izdvaja po prelepoj prirodi, minimalnoj urbanoj intervenciji čoveka i brojnim oazama poznatim samo planinarima i hajkerima. U pitanju je Zlatar. Kako bih osjetio čitav celodnevni ugođaj boravka na ovom mestu, došao sam večer ranije, te me je probudio čudesan pogled sa zlatarskih čardaka na čudesni horizont, ali i podjednako čudesnu trpezu u dvorištu. Ovo božanstveno jutro na Zlataru obećava puno, a ovaj pogled sa zlatarskih čardaka govori sve. Pogledajte ovu prirodu, ali ne samo prirodu. Pogledajte kako su se moji domaćini pobrinuli da ovaj dan počne zaista čudesno. Evo ih u poslusu. Priroda se pobrinula za idealno vreme, a moji domaćini Mira i Bojan za najbolji mogući početak dana. Onaj gastronomski. Na zelenom balkonu zlatarskih čardaka događala se prava čarolija. Definitivno su neka jutra čarobnija od drugih. Dobro jutro. Dobro jutro. Da si Mirka. Sivole. Dobrodošao. Bolje našao. Domaćine. Dobrodošao. Bolje našao. Oho, ja čekaj da mi ranac ovaj ne spadne. Jao, milina. Pravo do ručak. Čekaj, ko je ovo spremao? Domaćin ili domaćica? Svi. Svi? Svi smo domaćine. Jao, čovječe. Gostoprimstvo je ovdje prirodna pojava, podjednako prijatna kao čitav ambijent Zlatara. Ljudi, moram za početak da vam kažem. Prva fascinacija, pogled ujutru s prozora. Kako si spavao? Ma, spavao sam, zaboravio sam kako sam spavao jer kad se probudio sam se u raju. Šta je ovo? Evo ti je naš raj. Ovo je naša oaza mira. Znači, ovo smo napravili za goste da uživaju. Da uživaju u domaćoj hrani, u ovom miru, tišini, da se skone malo iz urbanih sredina. A ovdje za sve to ima svih neophodnih uslova, plus ovih dodatnih. Ovih čardaka ni na nebu, ni na zemlji. Ovo na izgled ne izgleda kao veliko, a zapravo unutra je potpuno komforno. Koliko ima prostora, kvadrata? Pa oko 50 kvadrata ima svaka kućica. Izgleda više. Izgleda više zbog projekta samo. Gledali smo da iskoristimo svaki ugao kućice, a opet da ne bude previše. A vidim da koristite i svaki ugao stola. Tako je. Šta je sve ovo? Se koristi ovdje. Šta je sve ovdje? Ovdje su sve domaći proizvodi. Ovo su salate, što kaže Gajane. Ovdje našim plastenicima. Suvo meso, sirevi. Tu je sve što jedan pravi gurman može da poželi od planinskih specijaliteta. Čak i ako zanemarimo zlatarski sir, po kome je ovaj kraj poznat, ovdje ćete naći i druge lokalne specijalitete. Kao na primjer... Ovo je kačamak od žutog kukuruznog brašna. Od žutog? I žutog. A redko gdje ovim krajima naletim na žuti kukuruz? Pa po Srbiji se koristi belo kukuruzno brašno najviše za kačamak, za proje, a kod nas u ovom kraju najviše se koristi žuto projino brašno. U stvari možda je to belo brašno odležalo u buretu u kom nije odležala rakija. Ne. I rakija isto tako, kod nas isto specifično, kod nas se piju ove, da kažem, bele rakije, a po Srbiji žute. Eto jedne posebnosti zlatarske gastronomije. Rakija je bela, a kačamak žut. No verujem, sve se to idealno slaže. Pa hajde da mi sve to složimo u naše stomake. Boga mi, ja ću kačamak za početak i ja se topi ovaj kajmak. Ja ću našu domaću pitu. I ovo malo suvo. I šta čoveku više treba za doručak? Ovo će da bude čaroban dan. A taj čarobni dan obuhvata po planu obilazak neotkrivenih planinskih oaza Zlatara. Međutim, na tom putu bit će i segmenata kulturizma. Ima usputno i manastira. Obići ćemo veliki vrh Zlatara. Golobrdo se zove Velika Krševa. Onda ćemo doći na jezero. A sve usput, iznenađenje neka bude, šta ćemo vidjeti i posjetiti.
Volim ovakva iznenađenja, ako su. I ova trpeza je svojevrsno iznenađenje, pa mogu samo da zamislim kakvi na sve eko užici čekaju danas. Ljudi, dajte mi još 10 minuta da uživam u ovim čudima, pa da krenemo sa upoznavanjem Zlatara. Ajde, u zdravlje. Da nam ostane ovakav dan i Bog da nas pogleda. U zdravlje. Živeli. Zdravlje. Dobro, nam došli. Bolje je naš. I kad sam pomislio da nas čeka pešačka tura po Zlataru, usledilo je prvo iznenađenje. Čekali su nas spremni kvadovi, kako bismo obišli što više za što kraće vreme. Ne mogu da kažem da se nisam obradovao, te ubrzo upali smo mašine i krenu smo u otkrivanje zlatarskih oaza. Očekivao sam da skrenemo sa asfalta, međutim, skretanje sa glavnog puta nije podrazumevalo i silazak na zemljani put, već dolazak do nekakve drvene brvnare gde odrediše kraću pauzu. Kako bi Bojan, inače vlasnik ovog mesta za izdavanje poznato kao Vukovine, uzeo neke potrepštine za kraj našeg dana. Dobro. Brzo prva pauza, ali koliko sam čuo sa svrhom, ajde. Čekamo. Stali smo na kratko, ajde, nije baš pametno ovako i sa kapom i s naočarima pred kameru, ali taka je situacija. Čekamo da pokupimo ćumur, štali za još jedno gošćenje na kraju dana i idemo dalje. Ja sam očekivao džak ćumura ili takav neki teret. Kad ono... Jel treba pomoć? Ne treba? Dobro, dobro. Pa šta nosim? Pa još jedno iznenađenje. Čeka nas nova gastronomija, pa malo kad stignemo da probamo. Rakija? Domaća? Domaća. Jel da čekam? Hladna. Dobro, valjda se zagreje do kraja dana. U gepek, ne pijemo dok vozimo, idemo dalje. Kažu da je posebna, da je vredilo svratiti, pa hajde da im verujem. Ipak ono što sledi je ono što sam čekao. Šumskim putevima krenu smo u kvad avanturu po Zlataru. Žao mi da sve ovo gledam kroz naočare, koliko je lepo, ali bezbednosti radi, kamenčići i tako to. Još malo i stižemo na odredište. Pratite ovu akciju i uživajte bar pola koliko mi. Idemo, gas. Nakon tunela od drveća i gomile adrenalina, izbismo na neku čistinu. Čistinu na kojoj nam se ukazao manastir sa drvenim hramom i konacima. E, tu moramo svratiti. Mirka, ja sam očekivao sve živo na Zlataru, ponešto sam i znao da postoji, ali da postoji ovakav manastir, nikad čuo. Ovaj manastir sagradili su mešta novovaroških sela, zato što narodu, što kaže, treba mir, treba bogomolja. Izabrali su, Boga mi, najlepše moguće mesto. Najlepše mesto, okruženo prirodom, šumom. Ovo je manastir Kozme Damjana. Novijeg je datuma, koliko vidim. Crkva Brnara je potpuno nova. Pa novijeg datuma je. Ovu, po arhitektonskoj zamisli, jedinstvenu bogomolju izgradili su najbolji neimari ovog kraja. Rađena je od drveta, a po uzoru na drevne kamene bogomolje Raške graditeljske škole. Zemljište i materijal za crkvu darivalo je preduzeće Srbija šume, a zvono je poklonio profesor dr. Mirko Vasiljević,
dekan Pravnog fakulteta u Beogradu koji je rođen u obližnjem selu Pravoševo. Sve ipak ostalo onako sačuvano ambijentalno kao celina, nije narušeno to što se nalazimo u netaknutoj prirodi. I ova crkva i ovi konaci, zaista jedno novo, čudesno mesto za one koji obilaze Zlatar, za posetiti. Tako, i dalje se to održava, vodi se računa o tome, čuva se, ovde se događaju se venčanja, krštenja, da, i dalje. Ovo pripada eparhiji Mileševskoj. Dakle, ova svetinja, iako trenutno bez monaštva, ipak živi u bogoslužbenom smislu. Ovde dolaze planinari, namernici, ali i svi oni koji se odluče za ovakve kvad avanture po Zlataru. Čuli ste, kvad tura, kvad avantura, obuhvata sve. Otišli smo po rakiju za kasnije, zatim došli na duhovno ukrepljenje, nastavljamo ka vrhu Zlatara i onda iznenađenje. Onda nešto što ne očekujete kad se nalazite na vrhu. No, da ne otkrivamo sve na vreme. Mirno, prošetamo malo, još pogledamo šta ima i idemo dalje. Na kratko se još nauživa smo svih milina koje krasi ovo mesto, te se vratismo na naše mašine i zajezdi smo dalje. Dalje i više, kroz neverovatne predele Zlatara. Posle brojnih proplanaka i šuma, a sve isključivo po propisanim putevima, nađo smo se i u potpunoj divljini, na lokaciji koju mnogi smatraju vrhom Zlatara. Vreme je za otkrivanje treće po redu zlatarske oaze danas. Vidi, ovaj pogled je božanstven i može da se prenese nekako sa ovim dronom ili s kamerom, ali ono što ne može su ovi miri. Da, šta je ovo? Te smo mi, kakva je ovo bašta? Mi se nalazimo na vrhu Zlatara, Golo brdo, tačnije, meštani vole da zovu vrh Zlatara u ovde mesto, a mirisi su, kao što vidiš, i od šume i od lekovitih trava koje rastu. Da vidim da je livada šarena. Vidiš kako je sve lepo šareno. Šta ima sve to, da znaš? Ima majčine dušice, ima kantariona, ima divlje nane, kamilice. Dakle, ovo pred nama je čitava apoteka lekovitog bilja koje nam Zlatar daruje veoma izdašno. Osim bilja, ovde je lekoviti pejzaž, kao i pogled na čitave planinske vence. Pogled, imamo 180 stepeni na ovu stranu. Šta je ovo tamo? Gledamo u Goliju. U Goliju? Tako je. Ovako nam se nalazi Golija. Dobro. Pa idemo u Jadovnik. Aha. Durmitor, Crna Gora. Ovo je Durmitor? Tako je. Nerealno. Mogu da ti kažem nešto? Kaži. Lepši je Zlatar od Durmitora. Ja mislim. Jel se slažeš? Slažem se. Nemojte nam zameriti na subjektivnom utisku, jer ovde svemu doprinose i miomirisi koji nas bukvalno opijaju. Kako dišeš? Punim plućima. Kao da inhaliram čajeve. Ove, znaš šta mi se ovde najviše sviđa? Mislio sam da nema ovako zaštićenog dela prirode u ovom delu Srbije. I ovo je definitivno to, ali se plašim da zbog emisije ovde ne navale ljudi. Ima li tog straha, a? Pa ne može nikad biti Zlatar, da dam primjer našu planinu, isto Zlatibor. Ne može nikad biti urban kao Zlatibor. Zato jeste dobra priča. Zato jeste dobra priča, zato što ovde sve priroda, mir, tišina. Sam sebi praviš doživljaj, događaj. Imamo planine, imamo šume, imamo jezera, imamo lekovite biljke. Ali imate još neki vidikovac? Vidikovac? Da. Sada se vodimo na jedan vidikovac. Aj, ćeš pre tog vidi iznenađenja, bar još jedan vidikovac da mi. Može? Obavezno. Idemo, hajmo. Čekaj, njemo i odmah, moram još nešto ovde da proverim. A šta da proverim? Pa, kao neuki travar da proverim ima li svih nabrojanih biljaka. Za jednu sam siguran. Greota mi da berem majčinu dušicu jer ne znam šta se koristi od nje. Moram na neki travarski kurs. A onda da se vratim na Zlatar
u ovu prirodnu apoteku da naberemo sve ove darove prirode. A sad idemo dalje turističkim stazama eko priče naše. Možemo dalje, a? Sedo smo na naše kvadove i odmah poče nova avantura. Jasno je i vama kad gledate ove kadrove. Zlatar je zaista neurbanizowana planinska oaza, prepuna šumskih puteva, četinara, lekovitog bilja i prelepih vidikovaca. Ovi pejzaži definitivno gode duši, ali i vidikovac ka kom smo se približili. On zaista nudi poseban užitak. Pogledajte ovu lepotu. Ovaj gotovo nepoznati vidikovac iznad Uvačkog jezera. Vidi, kada ljudi pomenu Uvac, prva asocijacija su oni meandri. Međutim, ovaj deo Uvačkog jezera je podjednako lep i interesantan, ali drugačiji. Pazi, tri posebna vodotoka, iako ne teku baš, ajde. Šta je ovo? Ovo je ušće Uvca i Veljušnice. A mi se nalazimo, Vaganjica se zove ovaj vidikovac. Vidi, interesantno mesto. Nisam ni znao da se više takih reka ovde nalazi, sad već zaliva u ovom jezeru. Može li se ovde onako praktikovati neki aktivni ekoturizam? Može. Kako? Možemo, recimo, vožnje kajacima, čamcima. Opa, pa to zvuči savršeno. Iako nisam spreman pošao što se garderobe tiče, ipak vredi rizikovati za užitak plovidbe kajakom po Uvačkom jezeru. Doduše, ne zapitak se do sada, da li ja to mogu fizički izneti s obzirom da se kajaci iznajmljuju kod brane Uvačkog jezera. Čekaj, koliko treba kajakom od brane do ovde? Ja nisam baš u fizičkoj spremi. Vremenski? Da. Da kažemo nekih sat vremena. Sat vremena veslanja? Veslanja. Može, lepo je, zanimljivo je. I zaboraviš da veslaš. Ma nema šanse. Sat vremena da vesla. Ma može. Ma teška priča. Probat ćemo. Teška priča. Mako moramo da probamo. Pa ajde da probamo, ali ne kreni neki čamac sa strane. Bilo bi dobro za svaki slučaj. Može. Ništa, uživam malo ovde još. A legla bi neka ovde i rakijica i neko meze. Znaš šta, mi ne vozimo. Za suvozače može, a? Ja mislim da suvozači mogu da probaju. A čekaj da vidim. Mogu suvozači da piju? Po čašicu. Imamo dozvolu. Nazdravimo, uživamo, idemo dalje. Može? Može. Mi nazdravismo, nauživasmo se i vratismo našim mašinama, koje su nam danas takođe pružile poseban doživljaj Zlatara. Posle nekih desetak minuta vožnje nađo smo se na obali jezera, nedaleko od brane. Volim ove organske eko prilaze ovakvom doživljaju prirode. A volim i što nas je ovde spremna čekala ekipa koja organizuje ove kajak ture po Uvačkom jezeru. Dobar dan, rekao bih sretan rad. Dobar dan. Ali ne mogu ovo da nazovem radom. Ovo je uživanje. Ja sam Boško. Zdravo, ja sam Stevo. Drago mi je, Stevo. Drago mi je, Igore. Kaka ekipa, na kakvom mestu. Da. Stevo, gde smo mi to sad? Trenutno smo na Uvačkom ili Sjeničkom jezeru, kako ga neki nazivaju. A koji je ovo deo jezera? Ja sam vidio da ima i nekih zaliva, nekih drugih reka, ništa mi nije jasno gde. Da, ima dosta pritoka, ima dosta i zaliva. Nalazimo se u blizini brane Rastoke, negde oko 12 km od Nove Varše. I ovo je, koliko vidim, mesto potpuno pusto. Nema ovih kućica, vikendica. Kako gde, na ovom terenu nema, ali negde gde je nešto pristupačnije ima. A otkud ova priča ovde? Ovo je dozvoljeno u zaštićenom rezervatu? Naravno, i što više i poželjno je. Zašto? Kako? Pa ne zagađuje se, nema motora, nema, mislim, na vesla, kajaci, kanoji, znači sasvim je dozvoljeno i veoma poželjno. Dobro, da li prisustvo uopšte ljudi na bilo koji način remeti jedan poredak koji je priroda ovde napravila i ovu celu priču koja vozi
uvac oko beluglavih supova? Naravno, nama je turizam, ajde da kažemo tako nešto uslovno, negdje u drugom planu. Mi smo prvo zaštitari, to je pod broj jedan, a znači turizam se odvija u onim okvirima i onim uslovima koje propisuje Zavod za zaštitu prirode Srbije i ministarstvo nadležno. Dakle, nalazimo se u zaštićenoj ekooazi, te je važno ne poremetiti prirodni sklad ovog mesta. Šta turista treba zna koji želi da poseti i upozna uvac u potpuno? Prvo da se obrati našoj firmi, rezervat uvac d.o.o. u Novoj Varoši, gdje će dobiti sva uputstva, šta može, šta je dozvoljeno itd. A drugo, kako mi je preporučeno, da se po jezeru vesla samo u organizaciji kluba na čijem smo pontonu, pa da poslušam tu preporuku. Ja sam dobio preporuku da se tebi obratim, sad ti moraš da mi daš instrukcije, tačno. Kilažu, rekao sam ti, nadam se da onaj zeleni odgovara toj priči. Šta ja moram da znam? Pa prvo, po propisu, znači morate da obučete pojas i ne morate da imate neko iskustvo što se tiče kajaka. Sa vama je uvijek tu instruktor, ovaj profesionalni vodič koji sa vama ide na kajak. I eventualno ako znate, onda dobijete mapu jezera i idete sami do jezera, penjete se na vidikovac i tako dalje. Znači može usput da se izađe negdje? Da. Može se izađe, da, naravno. Sve. Tako i najviše imamo gostiju koji dođu sa devojkom i onda ceo dan provedu na meandrima Uvca uz jedan dvosed, na primjer. Interesantno. Dobro, šta ne smijem da radim ovdje na Uvcu? Pa ne smijete, na primjer, na kajacima, ne smijete da izlazite na sred jezera. Jedino to ne smijete. Zabranjeno kupanje? Ne. Smete ako budete kajak parkirali na obalu i tako izađete. Ali što se tiče izlazaka s kajakom na sred jezera, to je strogo zabranjeno. Bez obzira da li imate pojas ili nemate pojas. A svaki gost naravno dobije pojas. Dobro, ajde ovako, naćemo pojas, kajak smo pronašli. Malo ću ovdje, ja veslam, neću puno, pošto ceo dan smo u akciji, malo sam i ogladneo pa da ne ostanem bez energije, ali mene zanima ono što zanima i gledaoce. Kako ljudi da nađu tebe i da sebi priušte ovu priču, ovaj užitak? Pa ovako, vrlo, vrlo lako mogu da me nađu na internetu, na sajtu Kajaci Uvac ili na Instagramu Kajaci Zlatar povlaka Uvac. A mogu i preko Google mape da nađu Kajaci Uvac. I ne kreće se u principu odavde uvek? Da, odavde se odavde kreće. Odavde se kreće, da. I do meandara imate 8,1 km sa kajacima. Koliko je to veslanja? To je veslanja negdje oko sat i po, do sat i 45 minuta. Zavisi kakva je grupa. Ajde, ja ću da vidim koliko ja mogu ovdje da izdržim pa da procenim da li ja sljedeći put mogu do... Može. Dogovoren. Može. Ništa, da se spremamo. Može. I evo užitka dana. Zaveslaću u društvu mojih domaćina Uvačkim jezerom. Ja se upakovah u kajak, te se otisnuh od obale. Eto ga. Događaj dana. Veslamo po Perušiću. Ček malo da se otisnem u duboke vode. Nisam se presvukao, tako da može biti zanimljivo ukoliko se, ne daj Bože, prevrnem. U svakom slučaju, ova prirodna oaza Srbije je jedinstvena. To mogu sad već da iznesem kao utisak dok čekam moje domaćine da me se pridruže na vodi. Ovo je raj. Toliko sam bio uzbuđen da sam se glavom sa Uvačkog jezera prebacio na Perućac. Iskreno mogu parirati jedno drugom po lepoti. Ipak da naglasim, ovo je Uvačko jezero, a ne Perućac. Možda me je dodatno izbunilo što sam na ovoj vodi sam, jer se moji domaćini na čelu sa Mirinim suprugom Bojanom odmah po prvom zaveslaju prevrnuše, te ja ostadoh usamljen na pučini. No ne smeta, okružuje me lepota, a i siguran sam u svoje veslačke veštine. Uvac je postao svjetski popularan zbog svega što ste čuli i vidjeli, ne samo u ovoj epizodi, već i u drugim oazama iz ovog kraja Srbije.
ima razloga, kao što vidite, ima osnove za tu priču i ima svega neophodno da ovaj deo Srbije postane svetski turistički atraktivan što se tiče eko turizma. Ja ne bih više da pričam, ja bih da uživam malo ako vam ne smeta, a vi gledajte ove čudesne kadrove. Neću vam kvariti užitak, već vas puštam da uživate u kadrovima koji će vas sami pozvati na Zlatar. No kako se moji domaćini okupaše, ubrzo dođe vreme da se ja vratim i da se uputimo ka još jednoj zlatarskoj oazi, koju su uredili moji domaćini na čelu sa Mirom. A pa ovo je ozbiljna oaza, ozbiljnu ste priču napravili. Nema šta, ništa, pomozi ti tvom suprugu, a ja idem odmah dole kod kazana, vidim gde se dimi, ajde. Ja idem prvo na glavno mesto, odakle stižu ovi dimski, gastronomski signali. Miriši, miriši. Poštovanje, ja sam Boško. Ja sam Laki. E, drago mi je Laki. Barba Laki. Oh, Barba Laki. A Laki, a ovo? Šta je ovo? A ovo, ovo je čorbica, čorba, riblja, ono što je najaktuelnije ovde na jezeru. Neverovatno izgleda, ovaj ambijent, ovako jezero nam pod nosem. Da. A ovo nam faktički takođe pod nosem. Pod nosem i jedno i drugo i onda miris čorbe i miris jezera uklapaju se. Hajde, ja ću s ove strane da zavirim. Zaladitije vetar ide na tamo. Da. Laki, mogu ja da promešam da vidim? Samo izvoli, vidi. A vidite i vi, bogato. Čorba je skoro, skoro da je gotova. U, pa onako gulaš, gusta, boga mi. Pa gusta jer ima više vrsta riba u njoj, više začina. Je li tajna recept? Pa nije da je ne... A postoji onaj final touch. A, na kraju uvijek to postoji. Ovaj, što više začina i što više vrste riba, čorba je ukusnija. Ali ima one neke priče, mora da bude i grabljevica. Pa sad, kako, ko, kako, za koga, stvar je navike, stvar ukusa, koji za sve. O ukusu ne možemo raspravljati. A mogu kratko da čujem onda recept, bar 80% bez tog final touch-a? Pa može, uglavnom u startu ide, luk se malo uprži, uprži se luk, onda se dodaje, normalno masnoća se stavi, da li je ulje ili mast ili šta ko voli stavlja. Na kraju se počinju začini, ubacuje se riba, što više ribe, komadi ribe. Dešava se, može da se skuva riba, pa da ostane onaj samo voda, ona da se izvadi riba, da se očisti od kostiju. Normalno da se stavlja čisto meso unutra i onda se dolije te mesne vode od ribe. Normalno sa svim ostalim začinima, polako se dodaju začini, proba se šta treba dodati, šta treba oduzeti i to je uglavnom to. Ništa, ovaj, ja ne bih da više pričamo o teoriji, nego da pređemo na praksu, da sačekamo domaćine da postave trpezu. Sa riječi na dijela, i sa, ali dijela se sa kaškom. To se kaže skraćeno sa reči na jela. Sa, e, upravo tako, upravo tako. A ocenu ćemo na kraju. Slažem se, Laki. Čekamo onda njih. Oho, idemo. Mira donese zemljane posude za čorbu, kao i onu rakiju s početka dana. Te je posle aperitiva došlo vreme za pravi gastronomski užitak. E, ajmo. Ajmo u veliko finale. Kako miriše. Skoro ko na livada danas. Skoro. Mora da je Laki stavljao neke začine od ozgo. Vidi, sve sipaš sebi, a meni? E, hvala, lepo. Od svih ovih mirisa, apetit je podivljao. A Laki, sad da vidimo šta si ti nama pripremio. Ja čekam ocenu. Opala! Boga mi, izmorio sam se danas, jedva sam čekao ovaj trenutak. Zahtevan ovaj tvoj deo ovde uvca.
iz Zlatara. E, zato je sad gastronomija da povratimo energiju. Da se oporavimo. Da, da se okrepimo. A boga mi, potroši smo onaj doručak od sve ove akcije. Te nam je čorba idealno legla. A iskreno, vrhunska je. Laki. Laki nije bio nervozan danas. Bio je raspoložen. To vrlo dobro. Evo ruka. Možda zbog toga i datira ono barba. Uvek najbolje. Laki, a šta je ovo, smuđ? A ovo je smuđ. Mogu ja prstima? No, dobro izgleda. A, vidi, kod nas se meso inače rukama jede, bez escajga. Vidi, vidi, vidi. Al se beli. Gde kupujete ribu? Jasno vam je da je pitanje bilo provokacija, jer na Zlataru nema potrebe za kupovinom hrane. Ovde je sve domaće, poput doručka u zlatarskim čardacima. Ovde je duhovnost izvorna, a baštini se u manastiru Sveti Kozme i Damljana. Apoteka je prirodna i nalazi se na vrhu Zlatara. A Vidikovci čarobni, posebno kada gledaju na Uvačko jezero. A tek pogled sa jezera, to je magija. Ne znam šta da ti kažem na kraju. Ja nemam pametan zaključak jer cela ova današnja priča je raj za oči, za publiku, a za nas i za dušu i evo za gušu. Ovo je čudo. Tako je. Šta, sem da ćeš nam doći opet? Ja hoću, nego se bojim da će biti gužva kad ovi ljudi vide sve ovo. Neće, spremni smo mi za... Spremni smo mi za gužve, da, da. Onda da nazdravimo za gužvu koja sledi. Živeli. Uzdravlje. Uzdravlje. Veli. Laki, vidjet će doktor na televiziji. Doktor, ovo je kao bejak. Ukratko, ovo je Zlatar. I nije kao bajagi. Stvarno je čaroban. Pa, dobrodošli.